Я Толей, Степдан Ковичев. Ти брате, шта има горе от? Новосаджанки. Мамо Новосаджанки. То е то, брате. Одличан си. Добар дан, драги гледаоци. Добродошли у емисију Трагом улица. Ја сам Ивана Колунджија. И тренутно се налазимо у Дунавском парку у самом срцу Новог Сада. Са нама је данас један специјални гост. Он се зове Небојша Грујић. А свима је добро познат као дођош. Па ево, да представимо и Небојшу. Како сте? Хвала на питању, Ивана. Odlično sam. A izvinite, mogu li ja odmah za vas jedno pitanje? Može, može, naravno. Jel ovo, kako se zove, pardon, ova televizija? Pa Novosadska. Novosadska? Ja sam mislila da je Dođoška. Ju, kakva Dođoška? Ovo je neka provokacija. Pa odmah na početku, pa provokacije. Pa dobro, Nebojša, evo ja sam htjela da vas pitam za sam početak. Kada niste Dođoš, šta ste vi? Naravno, šalim se, znam da je Novosadska televizija koja je već prepoznatljiva po praćenju stand-up komedije i hvala vam na tome. Vama i celokupnoj ekipi sa televizije. Ja sam, pa kad nisam Dođoš, isto kao i svaki običan čovek, nema tu ništa posebno što me izdvaja od moje divne publike. Stand-up tako i nastaje, tako što sam ja isto kao i ti, kao i svi oni, jedan sasvim običan čovek. Pa evo, htjela sam da te pitam za početak, kako si prepoznao talenat za stand-up u sebi? Na samom početku kod inspiracije, dakle, to potiče kao i kod mnogih kolega, bio sam taj u društvu koji uvek baca šale, tako je, taj koji zabavlja, koji se zeza i kome prija kada se ljudi smeju i reaguju na njegove šale i tako je počelo. A sve ostalo kasnije je mukotrpan rad. I koliko dugo se već baviš stand-upom? Pa nekih 8,5 godina. 8,5 godina. Da. A inače, odakle si ti Dođoš u rodom? Kažem to. Ja sam iz Loznice, tako da ovom prilikom veliki pozdrav za moje Lozničane, ali živim u Novom Sadu već predugo. Reci mi, gde pronalaziš inspiracije za stand-up? Šta te ono najviše inspiriše? A najviše svakodnevni život. A svakodnevni život može biti mnogo toga, može biti ono što se meni zaista desi, a može biti i nešto što ja pročitam pa mi bude interesantno, saznam, naučim. A evo, jedan primer, moje srce je ukrala jedna sremica, tako da mislim da je to sasvim dovoljna inspiracija. I zašto si baš uzeo Novosađane? Šta je to po čemu su oni tako smiješni i da se prave takvi skečevi o njima? Pa nisu oni uopšte smiješni. Nisu? Pa ne bih rekla. Šalimo se, naravno, ali prosto... Nisu to samo Novosađani, to je Novi Sad koji je jedan veoma specifičan grad po tome što ovde žive i, ajde da kažemo, i Dođoš i ljudi koji su došli iz Srbije, iz Krajine, Bosne, Like, ali i Mađari i autoktoni Novosađani. Tako ovde ima toliko interesantnih priča i toliko ljudi, tako da sam Novi Sad kao celina je jedna velika inspiracija. I jednom na nastupu ljudi posle ove priče, posle ovog bita, priđe mi Krajišnik i kaže, jeli, majkane, ti to pominješ ove Krajišnike? Pa reko, da, izvini, znaš, nemoj se ljutiti, ono, to je fora stand-up. Ma kaže, to je okej, ali što samo njih ispod toga, gde smo mi iz Temerina? A ima li Novi Sad sluha za stand-up? Pa, da li prepoznaje tebe prepoznaje, kao komičara? Prepoznaje, i ne samo mene, nego prosto i mnoge druge, tako da postoji scena u Novom Sadu, nekoliko lokala se bavi organizacijom, mogu se i u pozorištima videti nastupi, tako da definitivno postoji sluha, naravno kako se razvija scena, kako ljudi saznaju, bude sve bolje i bolje, ima sve i više publike i više nastupa, tako da definitivno da je Novi Sad posle Beograda u Srbiji najbolji grad što se tiče publike za stand-up. Novi Sad je grad kulture baš zbog toga. Htela sam još, evo recimo, da pitam na tvoje nastupe, da li dolaze žene ili muškarci? Publika je mešana, ali mogu reći da ima više žena. I žene su mnogo važnije za nastupe. Neću sad da uvredim i ove muškarce, sad će i ovi da mi se uvrede. Naći mi oni neku rodnu ravnopravnost, što sam i njih zgazio. Opet si u krevetu. Čovjek shvati da je život lep, tek kad mu dođe kraj. Jo, babo, jedna imaš prehladu, od toga se ne umire. Ja sam muškarac, ja umirem 100 puta dnevno. U, izvini, Tonice, ti skini, nisam te prepoznala.
publika je mešana, ali kod žena se može prepoznati ta energija, zato što su žene mnogo, mnogo srčanije, mnogo emotivnije i mogu uneti mnogo više osmeha i aplauza u sam nastup, tako da ako moram da biram, biram žene, ali definitivno je izmešana publika. Ja mislim da ti biraš mame Novosađanke, je li to tačno? De ja sam nađe. Čula da su mame Novosađanke glavne na tvom profilu i da one najviše vole i cene tvoj rad onako da te pomno prate, a i ti njih, jel da? Pa vidi, imao sam neke pretnje smrću, ali ništa strašno. Pa, jel bi nam rekao možda neki detalj iz svog nastupa gde se baš pominju mame Novosađanke? E, pa ima, prosto, mame Novosađanke, ja sam samo izabrao, ali one su se već postavile tako. To je u gradu ono neka opšta, da kažem, šala, tako da, ono, ali definitivno, kada bukvalno samo kažem mame Novosađanke, ljudi već reaguju transu. Znate šta je natrkanije od Novosađanke? Mame Novosađanke. Veliki pozdrav za mame Novosađanke, da obavezno se ne uvrede. E, to isto možemo pomenuti tako. Mame Novosađanke apsolutno ne treba da se uvrede, jer sve ovo u smislu i kontekstu šale, dobre atmosfere, zezanja, druženja, tako da apsolutno neka nastave one svoj rad i svaka im čast za to što rade. Rade mnogo dobrih stvari, ali prosto su dobra tema za šalu. Naravno. Reci mi, gde sebe vidiš za 10 godina? Pa iskreno, ja sad ne mogu nešto precizirati. Stand-up komedija nema pravila. Ne znam, možda sutra se ne budem bavio stand-up komedijom, a možda za 10 godina imam 4-5 svojih solo predstava, možda budem nastupao po Evropi, mislim, nikad se ne zna. Ali ono što ja mogu reći gde ja želim, gde ja maštam da budem, tako da to je definitivno jedna profesionalna karijera sa nekoliko solo predstava, deo sa mojim prijateljima, dakle, grupnih predstava, da, i njih bih pomenuo, to je Komedija Novi Sad, moji prijatelji i kolege Žarko Medar Cuba i Dušan Varničić, sa kojima gradim ovu scenu novosadsku i sa kojima sam se gradio kao komičar kroz nastupe i ne bi bio danas ovdje da i oni nisu bili deo moje priče, ali eto, želim za 10 godina da budem profesionalni komičar sa nekoliko solo predstava. Divno. A privatno? A privatno? Pa rekao sam ti, ova Sremica mi ukrila srce, to ti je završilo, nema tu sad mnogo, tako da, eto da kažem, svetla budućnost sa njom. I reci mi, kritike su sastavni deo posla. Da li ti teško padaju i da li ih ima? Pa ima ih puno. I među kolegama i među publikom ima i pozitivnih sugestija, ima i pravih kritika. Ne pada mi iskreno teško kad je nešto sa nekim razlogom i često to bude dobronamerna kritika. Ali ono na što se moramo svrnuti, što sad kako se dođeš razvio kao predstava, to su jako puno hejt komentara na društvenim mrežama, ali to nije stand-up publika, to su prosto ljudi koji bi, šta god, maci se omacila, kuca se okucila, oni bi bili protiv toga, tako da na to se ne treba obazirati, a pozitivne kritike su uvek dobrodošle. A gde publika može da pogleda Dođoša i gde će ga pogledati? Pa publika može da pogleda Dođoša u gimnaziji Laza Kostić, gde je 23. maja poslednje izvođenje u sezoni. I želeo bih ovom prilikom da se zahvalim mojoj divnoj publici, zato što je ta predstava rasprodata. Bukvalno od svakog izvođenja u Novom Sadu, od 12. maja u moje Gerila baru, koja je inače moja matična kuća, i gde nastupam svake nedelje u grupnim nastupima. Dakle, svaki Dođoš je bio rasprodat, zahvaljujući toj divnoj publici i zahvaljujući njima, mi ovdje kreiramo osmehe, kreiramo lepa raspoloženja, bežimo od problema. Ja živim svoj san, tako da jedan veliki pozdrav, jedan velika zahvalnost za moju publiku. A da li bi mi mogli sada vidimo jedan deo iz Dođoša? Bilo šta, jedan mali skeč. Može, nema problema. Evo, baš sam razmišljao šta bi vam rekao. I baš na kontu moje Sremice koja je uskoro, odnosno ne uskoro, izvinjam se, pogreši, čim je pomenem ja odmah zadrepinu, odmah se uplašim. Opasna neka Sremica, opasna. Svaka je Sremica opasna. Citirat ću jedan vic koji nije moja fora, ali kada treba da objasnim ljudima o Sremici, ono, postoji taj vic koji kaže u čemu je razlika između zmije i Sremice. Nije svaka zmija otrovna. Dobro. Ali da se vratimo, Sremica je napunila
4 banke, dakle 40 godina. I ja sam kod mnogo njenih prijatelja, prijateljica sa njom, išao na te 40. rođendane. I uopšte nisam znao koliko su to dobre žurke. Fantastične. Ja sam mislio preko klinac, ono kao 18. rođendani su super. Ma kakvi? To deca nemaju ni brige, ni pameti. Ovi ljudi na 40. rođendanima, to dolazi sve ekipa koja je u braku i ima malu decu. Oni su toliko srećni. Ja ne mogu da ti opišem, oni mene grle ljube. Ovo jedan drugar mi kaže, molim te, uštini me, ja mislim da sanjam. Rekao, što? Kaže, druže, ja sam na rođendanu, a meni neko kući čuva decu. Ja ga razumem, znači to su toliko srećni ljudi, jer on je to veče zaboravio na sve loše stvari. Zaboravio na vrtić, na školu. Zaboravio je na stvar na koju ne može da se zaboravi, na učiteljicinu Viber grupu. Zaboravio je na izlet za 100 eura na palić, zaboravio je za rekreativnu za 1000 eura na divčibarama. On je zaboravio na sve, toliko da je čak zaboravio i na ratu za kredit. Sve je zaboravio na rođendan u 40. Čak je zaboravio i na svoju ženu. Ostavio je zaključeno u autu. Dobro, Nebojša, hvala ti puno na razgovoru. Drago mi je da si se odazvao našem pozivu i drago mi je da unapređuješ stand-up scenu Novog Sada i želim ti još puno uspešnih nastupa i da napuniš možda jednog dana i Srpsko narodno pozorište. Hvala i vama. Uvek je jako lepo pričati sa tako nekom televizijom koja toliko podržava našu scenu. Tako da hvala vama, hvala mojoj divnoj publici. Vidimo se 23. Vidimo i se, ti i tvoje kolege, svi ste pozvani. Evo, sa velikim zadovoljstvom ćemo doći. Hvala se! Prelepo mi je bilo sa vama, divna ste publika.